moraš da počneš da piješ, ošto nije za jebanci. Pa znam da nije za jebanci, neću pijem svoju ruku, zašto mi je prošli put kenjali kad sam uzem svoju ruku? Možda u kuhinju, ću dugali. Ću da lagaš pored mene. Šta? Ću da lagaš pored mene. Sve što mi će lagati. Nisam ni dao. Joj, dupe me boli. Ne bi tako hladno. Nije, meni je top. Kako mi prije. Vazduh mi ušao u nos, brad. Hoće li meni da kako tebe da bude suvo? Na, hoće li vam? Hvala lijepo vreme. Hoće li vam misliš da jesi? Šta? Kretno. Zovem te respe. Svaki dan, brad. Dobro, danas sam te dva put. Kaže da budem prođe. Treba da put upad te izuteram. Ajde. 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 Ajde